Na ovom prostoru gotovo svakog dana nađe se oko 150 tona otpada. Fizička lica, ali i firme, donose ga na ovo stovarište gde se vrši otkup. Televizori, frižideri, šporeti, gvožđe, ma nema šta nema. Kako bi se znalo poreklo robe i pratilo kretanje, upisuju se podaci onih koji donose otpad, a završava u centrima u kojima se reciklira, što je obavezno da se radi kako bi se sačuvala životna sredina. Na primjer, za gvožđe dolaze ti veći koji otkupljuju od nas, koji imaju ugovor sa Železarom Smederevo ili sa Mitrovicom ili imaju za izvoz. I onda oni otkupljuju od nas i teraj dalje. Ali svaki taj kamion koji dođe i preuzme robu od nas, tačno ima dokumenat o kretanju otpada, koliko je uzo i gde je to završilo. Posebna procedura važi za elektrootpad, koji je zapravo opasan otpad. To je reciklaža Niš. I oni nam daju prazne sudove, mi kad napakujemo, radi se najava, 3 dana pre nego što taj otpad krene sa našeg stovarišta, uradi se najava, ima isto dokumenat o kretanju otpada, koja količina, šta se nalazi u tim kontejnerima i to ide. Teraju pune, ostave na prazno. Ovakav sistem rada je legalan i preko potreban, međutim, kako saznajemo, mnogi ne funkcionišu na ovaj način. Možda rade nas u Srbiji, možda 10%, sumnjam da rade tako. Vlada je vlasnik otpada već 12 godina i, kako kaže, posla ima puno, što je dobro i za našu okolinu, jer ovi šporeti, televizori, gvožđe neće završiti pored nekog puta. Koliko je savest, toliko je i materijalna, razumete, svako ko donese ovde dobije neku količinu novca i normalno da neće baciti negde u kanal ili za razliku. Ranije koliko je toga bilo. Zato ono što vam ne treba, donesite na ovakva mesta, jer će sve biti reciklirano. Šta god da imaju, znači sve ima svoju cenu i mi ovde isklasiramo, ovo ide tamo, ovo tamo, zna se gde koje završava, gde ide. Ne zaboravite da možete i da zaradite, jer je otkupna cena kilograma mesinga 280 dinara, bakra 550, lima 22 dinara, gvožđa 25 i aluminijuma 70 dinara.